Pozdrav svima, još jedan od načina kako možemo da generišemo i da dobijemo sliku pomoću aplikacije veštačke inteligencije jeste i program open.ai, gde kada uđemo na taj portal dobijemo mogućnost da unesemo detalje slike koju želimo da napravimo. Što više kvalitetnih detalja unesemo i bolje opišemo tu sliku, utoliko će ona biti približna onome što smo zamislili. Generišemo fotografiju u veoma kratkom periodu i sistem nam daje mogućnost da možemo da je skinemo u visokoj rezoluciji, tako da je možemo koristiti dalje za sve potrebe. Hajde da vidimo kako to praktično izgleda. Idemo na website open.ai i ovde u ovom delu ćemo uneti opis slike. Što napravimo detaljniji opis slike, utoliko će ona biti približnija onome što smo mi zamislili. Idemo ovde na Generate. I sada će nam ovde aplikacija dati nekoliko takvih slika. Kada izaberemo onu koju želimo, recimo da smo izabrali na primjer ovu sliku, idemo na desni klik Save Image As i na ovaj način ćemo je snimiti na našem hardu. Sliku koju dobijemo je u sasvim dobrom kvalitetu, tako da je možemo normalno koristiti za neke naše druge potrebe, za društvene mreže ili gde god koristimo. Ukoliko želimo da napravimo neku novu fotografiju, vratit ćemo se na ovaj prozor, unećemo ovde tekst neke druge fotografije koju želimo, idemo na Generate i ovde ćemo sada dobiti tu neku drugu fotografiju. Izaberemo fotografiju koju želimo i prema istom principu, znači možemo da je snimimo na naš hard i dalje da je koristimo za naše potrebe. I evo, ovo je jedan jednostavan način kako možemo da napravimo našu originalnu sliku putem veštačke inteligencije i da je koristimo dalje u našem radu za postove i za sve ostalo. Za više informacija i detaljnije tutoriale pronađite link u opisu ovog videa i toliko za danas.